Kakav si? Ja bih htio Šta biti želiš čuvar. raditi? A šta želiš raditi u Želim kancelariji? čuvar. Zaštitar. Pa da, zaštitar ko sam da spava 24 sata. Ma ne, ko Zvonko, Zvonko je zaštitar. Jel ti znaš da je ovde kod mene za to obezbeđenje, to zaštitar kako se E, kod vas zove, to. da za to ne smem da imam prljav dosije u policiji. Neće da mi daju licencu za to. A, To nisam kod nas znao. ne možeš da obavljaš bez obuke i bez onog papira, da si završio to. Da, kužim, kužim. Ja ne ispunjavam uslove. Možda bi mi dali, brate, licencu bez oružja, ali ono sa oružjem to mi ne bi dali. Pošto imam dosije u policiji. E, pa evo, s Božidarom, što ne bi radio s Božidarom, zebre? Gde to da radim? Pa, brate moj, to je pošten posao. E, Đokica, Đokica je dobro napisao za Stefa. Stefana, ide vam posao, osobni Ja bodyguard. kažem to meni, brate. Brate, kakva građa, brate. Nego? Uđi na Google, ukucaj CNC mašina, pa ćeš da vidiš šta je to. Ika jebate, koljena su ti krvava od onog jučer u pizdu materinu. Krvava koljena. To su ti neke kompjuterske mašine. Ukucaš program u mašinu i ona sama radi neki komad koji Aha. treba da obradi. Da. To se radi. Kod vas se fabrika kaže tvornica, je li tako? Tako je, da. E, pa to su poslovi koji se rade na takvim mestima. Ma, snašao bi se ti u Zagrebu. Pa dobro. Samo, brate, meni nemoj ono velika Srbija i te fore. Ja ću završiti u maloj Srbiji. Brate, ja živim u Srbiji, ne znam šta je problem. Ne, Ti ne, ne, živiš u samo nemoj tu po Zagrebu, velika Srbija, Dušanovo carstvo i te pizdarije. Ja ne, ja o tom Dušanu, mene za to Dušanovo carstvo boli kurac, mene zanima današnje vreme. To mi sutra za tatu. Slažem se. Samo mir. Da, pita ga da li bi radio kao konobar. Kurac, šta će on? Kada je prepametan je on za to. Daj, daj, Bog taj mu gosti Stefana u Zagrebu. Moja faca nije za konobara, brate. To je nekako više posao za neke gejeve. Tvoja faca je za invalide. A što mi vrijeđaš bivšeg? A Je bivši? dobar, jeste Stefan. Kako bivšeg jebote? A sad je Božidar aktuelan, a? Ne, nego ti si me danas prevario. Sa kim sam se prevario? Sa koliko dečmar? Popela mi se na kurac i ona i Boris Gospođetina i ti. Svi ste mi se popeli na kurac. Zašto ja? Ubacila mi onog majmuna Gospođetinu u lejku. Zašto ja, brate? Ono, blizu trga, u centru. Ja mogu daš ono do trga, popišu. Možeš? Stefan radi kao Sve konobarica. kratko kod ovoga Baba. zvonka, pa se vrati. Pusa, fala za lava. Kiko, na lošem si putu. Da, izašao. A što ti, babina greda, čutiš svo vreme? Kika, na lošem si putu, život će ti se pretvoriti u pakao ako se budeš zmuvala sa ovim Stefanom. A što, brate, da se život pretvori u pakao? Hoće da bude pakao ako bude nastavila da živi ovako kako živi. Kako? Meni je stvarno žao njene dece sutradan kad postane majka, ako nastavi ovako da živi. Meni je žao tvojeg djeteta. Šta fali mom detetu? Pa eto, Moje nema dete je tatu. napravo. Nema tatu. Pa jebi ga, to je zbog suda i policije, zbog njene mame, a ne zbog mene. Pa ti meni kažeš, meni je žao tvoje djece, ja nemam djecu, a ti imaš djete koje ne vidiš. Ja ne radim loše stvari, razumeš? Ti radiš. Kako ne, ne vidiš svoje dijete. To je loše. Pa zakon mi ne dozvoljava, evo, razumeš? Nema tog zakona koje bi meni zabranilo da ja vidim svoje dijete. Pa idem u zatvor. Ako ne razumeš da će kurva u zatvor da me strpa. Nema tog zatvora, nema te policije, nema tog ko bi mene spriječio da vidim svoje dijete. Potrudi se, znaš kako ćeš dobiti dijete nazad?
Kad se budeš zaposlio, kada budeš imao uvjete da ti se dijete vrati, onda odeš na sud i traži da ti se dijete... Ja je kurva napravila sranje u državnoj firmi, bre, gdje sam bio isto. Jel, kako ne razumeš neke stvari? Jel, trebam da ti pričam celu priču? I onda mene žališ i kažeš kako ja imam loši život i kako je... Kako ne želiš, ne znam šta si rekao za...